Prosvetni radnici su školovani da rade ono što oni ne uspevaju uvek da rade. Ovde sam isto to rekla, negde roditelji su i nekakvi drugi uticaj od nastavnika koji su postali su nesigurni. Oni su izgubili onaj autoritet i integritet koji se od škole i od nastavnika očekuje. Zato ponavljam, nisu za sve nastavnice odgovorni. Društvo utiče na njih tako da nastavnici poklanjaju ocene, da bi učenici imali što bolji uspeh, da upišu što bolje škole i fakultete, a iza toga ne stoji uvek znanje i to ono što je negde najžalostnije svemu. Mislim da se nastavnici štite, moraju da se štite svojim autoritetom, svojim znanjem i svojim stavom prema deci i roditeljima, da ne budu ljudi koji se savijaju prema vetru, nego da budu ono što jesu. Da budu ljudi sa kičmom, ja to volim da kažem, mada ovo baš strogo zvuči.